Ćao, ćao, ćao svima, dobrodošli u video. Evo je, ja ne mogu da verujem. Evo sad će da uđe u kadar, verovatno. Znači, do sad je ležala tamo. Mislim da je vidite, možda i ne vidite, ne vidite. Dobrodošli u video. I jebi ga, Medena zbuni me. Majke ti. Šta radiš? A? Dobrodošli u novi video. Pre nego što kažem o čemu ću da pričam, vidjet ćete i u naslovu, opet to kažem sve isto, ponavljam svaki put. Nebitno. Želim svima da vam se zahvalim što me pratite, što me gledate, stvarno mi to znači. I u ovom trenutku dok ja snimam ovaj video, a vi kad gledate, nadam se da će brojka da se promeni, fali nam manje od 30 subscribera do 5000. Ajde da proverim. 25, tačno 25 subscribera. Uz vašu pomoć još malo smo stigli do cilja koji smo zacrtali da bude do kraja ove godine, ali evo, žurimo skoro 6 mjeseci pre radova. Radovi su projektirani da budu gotovi krajem godine, a mi završamo 6 mjeseci ranije skoro. Hvala vam svima. Možete i da sad poterate malo komšije, rodbinu, sudbinu, da i oni me zaprate pa da to što pre bude. Gledam ptice nam proleću, vreme kao što vidite, evo u majici sam i vruće mi je. Pre samo 3 dana ste vidjeli kako je bilo zima, 7 stepeni sa hladnim vetrom, mislili smo da će ono sneg da nam padne za malo, ali evo počelo da se menja, da ne pričamo o vremenu, da kucam u drvo i samo neka nastavi, hvala Bogu, vreme je i bilo. Verovatno čujete i ptice okolo. Šta sam još htjela da vam kažem pre samog uvoda u video, da me zapratite na Facebooku. Stvarno vas ima puno koji me pratite na YouTube-u i gledate, vidim da ima dosta pregleda, znači 10.000 imam za ovaj posljednji video pregleda, a ni ne 5.000 subscribera, znači stisnite ono subscribe na YouTube-u i ako vam nije teško, ko ima Facebook, da odete samo da stisnete zaprati ili šta već, Sloba će da stavi dole verovatno u opisu videa će da stavi kako tu prečicu, ko ima Facebook, eto, značilo bi nam da i tu se nešto oprobamo, a i plus mislim da neke videe ili kratke videe mogu da izbacujem i sa muzikom, da tu ne naplaćuju autorska prava, mislim, nisam sigurna, tako da onda može i tamo nešto što ne mogu sama da podelim jer ima muzika u pozadini, na Facebooku ću verovatno moći. Tu mi je Instagram Milica Ubavić-Joksović, to je manje više za sada nebitno, ali eto, ako možete da podržite, to bi bilo super. Zaboravila sam kažem, video snimam sama i sama ću da ga editujem. Ovo mi je znači drugi video koji ću editovati, ja se izvinjavam kako bude biće, ali poenta priče, znači ne idemo danas nigdje da bi nešto mogla da ne snimim dobro. Danas pričamo i dajem vam neke informacije koje ja znam, koje su po meni tačne koje ja znam. Tako da mislim da će editovanje videa biti ok. I još jednu stvar opet da vas zamolim, i pre neki video sam vas zamolila da zapratite Radmilu. Radmila, ona je, u stvari naziv joj Radmila je sa šunkom u Nemačku. Ispričala je na svom kanalu zašto se tako zove kanal, zbog čega mu je dala tako ime, pa ako možete eto i nju da podržimo, ona je tek počela. Ima neki video u kom se stidi, pa ima jedan video koji je razbila, super je bila raspoložena i ona i njen muž. Ja sam je napisala baš u komentarima bravo, bravo, pa je opet malo kao nešto stidljiva, ajde da je podržimo, da je damo vetar u leđa, da se i ona oproba, pa ako ne valja, ne valja, ali ja mislim da je to ok i da ima zanimljive priče. Pišite i u komentarima šta da snima, dajte eto neke smjernice za početak šta biste volili da vidite, ona u Nemačkoj živi. Eto to bi vam bila, ja bih vas zamolila od srca, eto i ona me je žena kontaktirala i rekla da se stidi, a da voli da se bavi time, da ima svašta kaže, sve što sam vam već rekla da je ako možemo da je podržimo i da je zapratimo i nju ili ti subscribe. Pa onda ona nek nam se oduži lepim videima, lepim pričama i onim čime će nas poslušati što je dajemo predloge. Da mi idemo na temu današnjeg videa. Današnji video tema je podstanari u Kanadi. Kako, zašto, gde, šta i ostalo ono što ja znam, znači iz mog iskustva i ono što ja znam i što se meni dešava, meni dešava i ne dešava. I ja rekao, ajde malo da se pripremim za video, inače se ne pripremim, mislim nemam ja sad šta da se pripremim, nemam ja nikakve zvanične podatke, imam da vam pričam iskustvo i šta se dešava, ali rekao da vidim šta su po YouTube-u pričali, da li se slažem s nekima, da li se ne slažem, da li je istina, da li u nekoj drugoj provinciji je drugačije ili nešto.
ukucam ja najjednostavnije na YouTube-u podstanari u Kanadi, nema ništa. Izlaze moji videi i tamo još nekih osoba koje snimaju u Kanadi, ali o podstanarstvu nema ništa. Možda je neko spomenuo u nekom videu da je podstanar, ali konkretno ništa ja nisam našla. Bar ono po naslovima nisam otvarala sve videe. Mislim, moje videe znam, ne moram da otvaram, a ove drugi nisam otvarala, tako da, eto, podstanarstvo u Kanadi, prva sam koja priča o tome iz svog iskustva kao podstanar i kao stanodavac, ili to se ovdje zove land owner, kao vlasnik zemljišta, nebitno. Znači, iz oba ugla vam pričam. I prva sam u tome, mislim da niko nije to snimio, ako jeste stavit ćete mi link u komentarima pa ću baš da pogledam i vidjet ćemo da li se poklapamo ili ne. Podstanari u Kanadi, znači dođu Milica i Sloba, u stvari dođe Sloba pa nađe gdje ćemo da živimo i onda dođe Milica sa decom i sa mačkom u Kanadu i živimo kao podstanari. To smo već pričali, ovim putem opet da se zahvalim ženi, ne znam i dalje da li gleda, nije me kontaktirala. Dobre smo ovako, ostale smo u jako dobrim odnosima, znači žena je iz Bosne, gdje smo mi živjeli prvi i jedini put kad smo bili podstanari, kad smo došli u Kanadu. Da joj se zahvalim na, upravo ću reći, na svemu što nam je uradila za nas, ali ću sad konkretno i pojasniti. Znači u to vreme, 2017. jun mesec, kraj juna, početak jula, to mesto je Stony Creek gdje smo mi prvo živjeli i pa to je grad Hamilton i to je posle Toronta najnaseljeniji sa našim ljudima i uopšte naseljeniji grad i koji ima gdje može se dobro naći poslovi i sve. U to vreme je cena sobe bila minimalno $500, znači cena sobe. Vi uđete u kuću i iznajmljujete samo sobu i onda delite kuhinju i kupatilo sa ljudima koji su u ostalim sobama. Znači to je ono najjeftinije što je bilo, cena sobe $500 da se ja sećam. Ona je nama iznajmljivala, dobro mi kad smo došli dole, znači podrum, dole su bile znači 3 spavaće sobe, bile i jesu još uvek 3 spavaće sobe, kuhinja i kupatilo. Kad sam ja došla sa decom, Sloba je već iznajmljivao, on je pre toga iznajmljivao jednu sobu, samo za sebe. A u one druge 2 sobe su bili drugi ljudi. Kad smo mi došli, iz jedne sobe izašla jedna žena, ja mislim, ili nebitno. Tako da su u početku Teodora i Jovan bili zajedno u sobi, a ja i Sloba zajedno, naravno. I u trećoj sobi bila neka žena živela. I ja mislim da je ona, znači mi smo došli 23. juna, a ona ja mislim da je otišla 10. jula, nebitno. Eto, taj neki period smo bili u 2 sobe i onda je ona otišla i onda smo Teodora sama, Jovan sam, ja i Sloba u sobi. Znači, žena je rekla da nam renta 3 sobe, doduše delili smo, jer ima još jednu sobu na spratu koju izdaje. To je živjela jedna devojka, isto naša devojka, koja radila je skoro uvek noću u kafiću jednom, restoranu i onda preko dana cijel dan spavala. Mislim, mlada devojka i znamo se, pričamo naš jezik, tako da smo s njom delili kuhinju i kupatilo. Ona je nama 3 sobe, znači površina je, pa ima 150 kvadrata i više možda, dole tog podruma, iznajmljivala za $800 kad sam ja došla. Rekla je $800, znači 3 sobe, gdje je ona mogla da renta jednu sobu za $500. Mislim, kad god pričamo o toj temi, uvijek ću joj se zahvaljivati što nam je dala eto vetar u leđa i nekako taj neki dobar start dok počnemo. Znači, rekla je $800 dok Milica ne počne da radi, kad počne da radi, bit će 1000. Znači, ona je na gubitku, u početku bila $700, posle toga kad sam ja počela radim, mislim, ja sam i brzo počela da radim, posle koliko sam rekla, 5 dana, ako 5, subota, nedelja, pa da, 5. dan sam počela da radim, ali nam je taj, recimo, ja mislim, ne znam kako, uglavnom, prvi mjesec sam ja platila samo $800. Iako sam ja odmah počela raditi. Znači, posle toga za 1000, stvarno, evo, ovim putem hvala još jedan put, znači, ali što je najgore, nisam ni bila svesna u tom trenutku koliko to znači. Mislim, ne, nisam svesna bila, mislim, znam ja da je to jeftino i to sve, ali ne znate dok nemate svoje i dok ne krenete to nešto, ili dok se ne osvrnete iza sebe da vidite u stvari šta je moglo i kako je moglo da bude i ja sam došla da ne znam ni gde dolazim, ni šta me čeka, ni ništa, nebitno. U svakom slučaju veliko hvala, neću ime da ju spominjem, ona zna koja je jedna jedina sa kojoj smo živeli, tako da puno ti hvala ovaj put, odužit ćemo se kako znamo i eto, i mi pružamo koliko možemo i pomažemo koliko možemo.
Znači to sam eto htjela još jedan put da vam kažem koliko smo mi plaćali 2017. Žena nam nije dirala kiriju do eto, mi smo se u decembru 2020. preselili ovde. Ja mislim da je posljednju godinu, tu 2020. u januaru ona digla $50 i to kao jedva ono, ali morala je, stvarno je morala, pa cene su išle gore, sve išlo gore, stvarno nemam reči. To je što se tiče toga, znači kad smo mi bili podstanari ništa, znači samo smo plaćali kiriju, ništa struju, ništa, ni drugo nismo plaćali i radili ništa. Jedno smo menjali sijalici, to pa neće da znam za sijalicu, razumeš? Nešto drugo ako se desi, zvali smo. Ali smo stvarno ok bili, ja mislim da je ona bila ok sa nama, eto. Mislim jeste, čim smo kod nje bili eto 3 godine i malo više. Kako funkcioniše podstanarstvo u Ontario? Ajde, sad ću trenutno da pričam za Ontario, pa ajde i da suzim krug od Toronta pa do Nijagarinih vodopada, jer sam tu kao se kretala, pa da znam. Od 100% ljudi koji izdaju stanove, 80% to ne da kaže da nije legalizovano, nego nisi ti išao, da nije legalno, nisi ti išao u neku državnu službu da se ti prijaviš da ti izdaješ stan ili da ne znam neko dođe pa da to pregleda i ne znam ja bla bla bla. Jel, vlada, država je svesna da ima jako puno ljudi su oni dozvolili da imigriraju, da uđu u Kanadu, to je bio prošle godine ili pretprošle, rekordan broj ljudi koji je ušao u Kanadu, tipa za 3 meseca je ušlo više ljudi nego što je ušlo za prethodne 2 godine zajedno. I oni su svesni da, ajde da kažemo Ontario, da taj potez od Toronta do Nijagarinih vodopada, da nema dovoljno kuće da ljudi da kupe i ne znam ni ja šta, da to bude, ne znam kako sad da objasnim, pa nema dovoljno stambenih jedinica. I ako neko hoće kupi da dođe s parama, nema. Sad je malo drugačije, promenilo se od korone pa na vamo, ali nebitno. I znači država zna, meni država zna da ja imam stanare. Nigde mi nismo išli i potpisivali i prijavljivali se nekom, mi ćemo sad imamo biznis privatni i mi sad rentamo. To znači u ovom trenutku sad govorim šta se dešava, a poslije ćete i da shvatite. Mislim, nismo znači zvanično nigde otišli. Kao što sam rekla, znači država i vlada države su svesni da nema dovoljno tih stambenih jedinica i to tako ide. Nešto sam htjela da kažem i sad mi je skrenula mi je misao. Čuju mi se dole stanari, čuju mi ih kako se smeju pa mi skrene misao. Da, u Ontariju. Jer Ontario je provincija koja ima drugih provincija koje nude neke druge vrste poslova. Ja mislim tamo da British Columbia nudi poslove, sad ću da lupam, možda Sloba će da se ljuti ili ne znam, neke druge vrste poslova, ali Ontario je generalno industrijska provincija, znači možete naći posao u svim sferama, znači onako najnaseljeniji je i može se najlakše naći posao, zato i ljudi najviše dolaze u Ontario, uglavnom, znači sad pričam za većinu ljudi, ima naših ljudi koji idu po drugim provincijama, ali uglavnom u Ontario dolaze jer najlakše nađu posao. I ako izgubiš posao, otići ću peške 200 metara odavde, naći ću bilo gde da radim za minimalnu satnicu, to je sigurno. I znači uglavnom najviše ljudi dolazi u Ontario. Znači što se tiče rentanja, stanodavci ili kućovlasnici, da tako kažem vlasnici kuće koji izdaju podrume ili imaju 2 kuće ili 1 kuću pa izdaju sobu ili nebitno, znači 80% njih nije otišlo u neku službenu instituciju da se prijavi i kaže znaš sad ja izdajem nebitno. Ali ja kad radim moju taksu, znači taksa koja se radi na godišnjem nivou od para koje ja i Sloba radimo zajedno ili živimo zajedno i onda moramo da je radimo zajedno, nismo rastavljeni, nego zajedno živimo u zajednici. Mi kad odemo da prijavimo koliko smo zaradili na poslu, koliko su nam već uzeli takse, koliko smo ostavili za penziju, nebitno, bla, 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 sve. Mi na to sve prijavljamo i koliko smo zaradili od stanara. Bez obzira, znači, što ja nisam to prijavila nigde zvanično, da ima upisano da izdajemo podrum, ja svejedno na svoju taksu, znači ja kad odem tamo, onaj što radi taksu napiše i prihod od izdaje dela kuće i onda navedu niska, ja mislim da se to zove, da, niža jedinica ili ti podrum, po narodski rečeno,
zaradili su toliko i toliko. Znači ja na svoju zaradu dodajem zaradu koju smo dobili od stanara i na to plaćam porez. Znači kad primate platu, vama već od plate uzmu deo poreza za državu, a ovo što još primamo od stanara, tu ništa poreza nije oduzeto. Znači možete li zamisliti koja je to suma? Ajde, to ćemo i posle do toga doći. Tako da, ako meni država uzima pare od moje zarade, znači to je zvanično, to je to. Nije zvanično prijavljeno, ali se zna da ja imam i kad radim taksu, ne plaćam kao običan građanin obradu takse, ali kad ti radi taksu moraš da platiš tamo toj službi koja ti radi taksu, nego mi radimo i kao biznis i više nam i naplaćuju, znači samim tim, znači država zna. Ja sad mogu recimo državi da ne kažem da ja imam stanara i da ništa ja od toga ne prijavim, ali taj moj stanar kada on bude radio taksu, on će da kaže dobro koji su tvoji troškovi, on će da kaže bla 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 i ja iznajmljujem podrum na adresi to i to i od ljudi tih i tih pokaže ugovor koji smo mi napravili, tu ima onaj moj, ovdje se zove SIN number, Social Insurance Number, kao što je kod nas JMBG i oni mu pokažu ugovori koliko plaćaju, koliko su platili u prethodnoj godini i onda se njima to smanjuje od njihove zarade, a meni se dodaje na moju. Opet svejedno i da ja njih ne prijavim, a oni prijave da su platili, neće to sad niko da, mislim ko će od koliko nas ima ovdje stanovnika da to sad upoređuje i vidi, ali može da se desi. Kažu njima se pojavi neka kad rade tamo u državi, kad rade na kompjuteru ili oni nasumično izaberu verovatno neke ljude kojima će da provere taksu, ne mogu oni svima da proveravaju. I ako im se pojavi crvena zastavica, znači tu nešto nije u redu i onda se gleda dalje šta je. Ako ti se pojavi ta crvena zastavica i oni te uhvate u tome, ti si onda gotov za života u Kanadi. Svaki put šta god da radiš ćeš biti pod lupom, tvoje ime će da iskoči i sve će da ti proveravaju. Znači, tako da se mi nikad nismo igrali sa tim. Stvarno, koliko smo zaradili od stanara, toliko smo i prijavili. Jedina nam je olakšavajuća okolnost bila to što, pošto mi isto iznajmljujemo podrum, a i oni plaćaju samo stanarinu. Ne plaćaju struju, ne plaćaju vodu, ne plaćaju internet, ne plaćaju porez na imovinu, ne plaćaju osiguranje, ne plaćaju mi, sad ne znam je li to vezano za podstanara ili nije, da nikad nismo to radili bez podstanara. Kada prijavljamo taksu, oni nas pitaju koliko ste dali novca u kamati, samo u kamati za kredit za kuću. Znači ne koliko smo platili rate, nego u kamati, samo koliki nam je bio novac, to nešto odbijaju. Isto nama kao trošak, ne znam da li je to vezano za podstanare ili nije, nebitno. Znači ja kad prijavim moje podstanare, koliko sam primila od njih, ja onda njima dam i moje troškove. Kažem im koliko, pošto je ovaj podrum dole, je iste površine kao i naša kuća gore, čak i malo veći, gde je nama onaj sunroom gde ja obično pravim live-ove. Tu nama nije, ne može da se živi, tu jeste prostorija, ali nije kao dnevna soba ili soba, njima jeste dole. Tako da oni malte ne imaju više površinu nego što mi imamo gore za životni prostor, nebitno, mi kažemo da imaju 49%, ajde 1% manje nego mi gore što imamo, i tako da se svi računi koje smo mi platili u toku te godine, struja, voda, internet, osiguranje na kuću, property taksa, gas, kablovska televizija, sve što oni troše da je naše, da mi plaćamo, mi te troškove prijavljujemo kao na gubitak u biznisu ili ti na troškove u biznisu. Tako da nam je eto to malo olakšavajuća okolnost, ali svakako nam zaradimo dosta, s obzirom da ja i slabo radimo, još imamo primanje od podstanara, tako da platimo i mi državi malo takse, ali opet sve je to ok u granicama normale, pa normalno ne možeš ni da imaš biznisa da tebi država duguje pare, mislim stvarno bi bilo glupo i onda bi ušao verovatno u tu neku crvenu zastavu kod njih i skakao bi stalno, tako da je to sve na nekoj normali. Šta sve možete da rentate u Kanadi, znači da iznajmljujete? Možete da iznajmljujete celu kuću, znači da niko da gazde ne žive u njoj, može gazda da iznajmljuje, sad recimo kad bi mi imali još jednu kuću, možemo da izdajemo gornju jedinicu ili ti glavni sprat, posebno nekim ljudima, a možemo a nekim drugim ljudima podrum.
i onda vidiš koliko članova ima pa se dogovorite koliko će da se plaća struja, kako će da se deli ili se dogovoriš za uopštenu cenu izdavanja i onda posle ti sam to regulišeš, zavisi. Znači, opet zavisi sve kako se dogovoriš sa stanarima, šta god, znači ti daš svoju ponudu i oni dođu kažu hoće, neće. Znači, to sam rekla, mogu ljudi iznajmljuju sobu. Ja sad živim u ovoj mojoj kući, deca mi se udaju, ožene, nebitno, ili odu da žive sami, ja i Slavo možemo da iznajmimo jednu sobu, a mi da budemo u drugoj i taj neko ko tu živi dođe, prespa u sobi. Mislim, to stvarno nikad ne bi radila, ali znam ljude da to rade. Deli se upotreba kupatila, kuhinje, isti je ulaz i taj neko samo živi u sobi, ima ključ u bravi i to je to. I sve ti ugovor, koji praviš ugovor, ti možeš i rukom da pišeš ugovor, ja, Milica, ta i ta, izdajem jednu od 3 sobe u mojoj kući sa zajedničkim, sve samo navedeš. Znači, ovde ti je sve prihvatljivo, samo da je ispisano, može i rukom, da nije forma neka, da kažeš neka po zakonu forma, može, ti potpišeš se taj neko njegov, taj, da kažem, JMBG broj tvoj i to je potpisano i to je totalno važeće. Ako ti prijaviš na taksu i ako ti državi plaćaš deo toga, baš državu briga, ako je to sve okej i ako funkcioniše, to njih ne zanima. Samo je bitno da ti plaćaš taksu i da je to sve okej, da ti poštuješ tuđa ljudska prava, da ispoštuješ ono što si obećao i to je to. Znači, može soba da se renta. Kada su skočile cene kućama, malo posle nego kad smo mi kupili kuću, ja mislim da je tad bilo, masovno su ljudi počeli da prodaju kuće u Torontu koje su imali još uvek kredite i počeli da se sele ka tom Hamiltonu, pa čak su došli malte ne i do ovde, jer su kuće bile jeftinije, a u Torontu su mogle da se prodaju skuplje, jer su cene kuće otišle ludački ili su prodavali ljudi bud zašto da bez zarade, jer nisu mogli da izdrže te kamate. Jer ti kad uzmeš kamatu za kuću možeš da biraš, sad recimo lupam, sledećih 5 godina ti je ponuđena ta fiksna kamata 2%, lupam, nema 2, nek bude 4 za sledećih 5 godina ili hoćeš varijabilnu. I varijabilna je u ovom momentu 1%. I verovatno se dosta ljudi zaletili kao daj tu varijabilnu 1%, međutim kada je to krenulo sve da varira, kada je došla korona, ta kamata sa 1% je otišla na 8%. Pa vi možete misliti ako je neko platio kuću 1.000.000 u Torontu, kolika mu je onda bila razlika u plaćanju rate za kredit. I u jednom momentu ja na radiju čujem čovek prijavljen koji je izdavao u Torontu. Šta je izdavao? Čovek je imao, ja ne znam je li žive u toj kući ili nije, verovatno jeste, izdavao je u jednoj sobi 2 kreveta na sprat, znači 2 kreveta, znači ukupno 4 kreveta, 2 na sprat i jedan krevet je izdavao za $500. Znači on je na tu sobu bi uzimao $2.000. Izdao on 3 kreveta i četvrti, dođe čovek neki mladić, nebitno, to su studenti, sve njima ne treba ništa ili su došli da zarade neke pare pa da se polako osamostale, znači gledaš što manje da imaš troškove na ono što ti je najveći trošak, jel, rentanje, znači tu gledaš da smanjiš i ta četvrta osoba koja je došla i ušla u sobu i videla da tu ima već 3 ljudi i da on izdaje samo krevet za $500, ode i prijavi državi i onda su ga kaznili i ne znam šta je sve bilo. Tako da je on izdao i da je našao još jednu budalu da bude četvrti u toj sobi, pa na sobu bi uzimao $2.000 mesečno. Da li bi prijavljivo državi ili ne bi, mislim nebitno, ali eto kažem vam, znači možete da rentate od cele kuće sa glavnim spratom i podrumom do kreveta. Preko znači jednog sprata u kući nebitno, do jedne sobe u kući, znači do jednog kreveta i taj jedan krevet da ih ima još 3 sa vama u sobi. Tako da u Kanadi je ludilo što se toga tiče. Znači možete da rentate šta god hoćete. Ja znam jedna žena je imala svoju kuću i kupila još jednu kuću koju je iznajmljivala, a u dvorištu te kuće je imala jako veliku garažu. Ja mislim da je 10 kola moglo da se parkira u tu garažu, to je neka kao ona, ne znam kolika je ta garaža bila, neka industrijska, nebitno. Tako da je ona iznajmljivala, neki čovjek je imao da li neke skupocene aute ili trkačke ili ne znam, koje je samo sezonski vadio,
tako da je čovek od nje rentao samo garažu. Ovi ljudi žive u kući, imaju svoj parking napred i znaju da ona renta i garažu nekom drugom i taj čovjek je dolazi, odlazi, nebitno. Tako da možete, eto, od svega možete da napravite pare i sve dok vi to prijavljujete državi, to je sve ok, neće vas niko da dira, a jednako se desi neka nesreća, ako vi nekog ugnjektavate ili ga uzmete kao podstanara pa preterujete ili ne znam nija šta, ali glavnom vas niko znači ne dira. Prijavite šta ste zaradili, platite na to taksu i dobro svima, dobro vama, dobro državi, stanari se ne žale, sve im je ok i dobro svima. Znači tako generalno u Kanadi funkcioniše sistem što se tiče iznajmljivanja. Sad dolazimo do sledećeg pitanja. Inače vam kažem, ove stolice mi se uopšte ne sviđaju. Mnogo su mi neudobne i mnogo su mi malo kao, ali dobro, možda ako se gleda neki film ili nešto, ili da se kupi onaj jastuci. Dolazimo do sledećeg pitanja. Na čijoj strani je država? Da li je na strani vlasnika koji izdaju kuće ili ti šta god od navedenog što smo rekli i plaćaju porez državi, ili je na strani stanara koji plaćaju kiriju i na kraju godine još dobiju povrat novca od države jer su plaćali kiriju, jer to im se računa kao odbitak iz džepa za osnovne uslove života. Inače, zaboravila sam da vam kažem, kada radite tu taksu godišnju i kada odete da radite taksu i kada ste podstanar i prijavite da vi plaćate kiriju toliko i toliko, oni vam to odbiju znači od primanja. I mi smo uvek kad smo radili taksu dobijali povrat dok smo živjeli kao podstanari, dobijali smo povrat od države bez obzira kako god ja i slabo da imamo relativno dobre, aj kažemo neka sredina plate, uvek smo imali povrat skoro u visini jedne kirije. Znači ako smo plaćali kiriju $1000, pa bar $800 smo imali svake godine povrat, ako ne i više, zavisi kako šta imaš da od troškova da prijaviš na taksu. Kad si podstanar, a kad si vlasnik kuće i kad imaš podstanara ili nemaš podstanara, niko tebi ne odbija ratu kredita za kuću koju otplaćuješ, niko ti to ne odbija kao trošak za osnovni život neki. Tako što se tiče podstanara i razumem zašto je većina Kanađana u stvari su podstanari, ceo život ili pred kad odu u penziju dosta njih ode da budu podstanari, prodaju kuće i njima je to okej. Ako im je penzija mala, oni su kuću prodali, nađu neki podrumčić ili jednu sobu za njih dvoje, neki manji stan, kao studio stan, i njima super. I razumem zašto, i još prijave to na taksu, mala im penzija i eto ti. Na čijoj je strani država? Država je na strani podstanara. Ovde šta podstanar može da ti uradi, to ne može niko. Ajde, ja kažem, pričam za Srbiju, imaš podstanare, pa sam čula da su čupali lavaboje, da su čupali česme, da su nosili nameštaj tuđi, od gazde čije kuće, svašta sam čula, ali ti dođeš na vrata, izlupaš mu na vrata, dovedeš 3 neka ćelava krupna momka i isteraš te stanare iz kuće. I niko ništa, nema ko će da se žali, kome, nema tu šta. Kako se izdaje kod nas, ne znam na ugovor kako ide i ne znam da li se promenilo vreme kod nas dole. A ovde ne, ja njemu kao stanaru ne mogu ništa. Ja ne smem da uđem dole, jedino ako nešto gori ili ako je poplava, ja smem da uđem na vrata, ja imam ključ, ali ja ne smem, ako ja tebi ne pošaljem poruku ili te pozovem, jel mogu ja da dođem sad, on može kaže ne možeš da dođeš sad, možeš da dođeš sutra od 3 do 4, šta treba, kako treba. Znači ja moram da se najavim po zakonu 24 sata ranije da ću da idem i zašto ću da idem i koja je potreba i onda oni meni odgovore da li može ili ne može. Da li su oni kući, ako nisu kući onda možda neće da ja uđem dok oni nisu kući, ne mogu ja u njihovu privatnost da ulazim, tako da je to dole kao da nije moje. Ja sreću sad imam s ovim stanarima gde mogu da samo pozovem i kažem, to mi treba ili mi je iskočio osigurač ili nešto, ono će kaže idi dole, znaš, normalni su ljudi Meksikanci, skroz su okej, ali u suštini imamo znači primjera koje ću vam ispričati da je to da padnete u nesvest, da ja ne znam šta bi normalan čovjek uradio. Tako da vi ovde stanarima ne možete ništa.
ako su potpisali ugovor, recimo naši stanari su prvi ugovor potpisali na 6 meseci. Ona je rekla neće, mi obično smo pravili na godinu dana, sad koliko je dobro, toliko i nije, tu nema znači nikakve garancije što se tiče stanara. Znači ti nikad ne znaš što je mačka u džaku, ko ti dolazi i kako dolazi. Mi smo obično ugovor radili na godinu dana, ovi Meksikanci kad su došli rekli su neće ići na 6 meseci, ne žele da Znači ono što je mene odmah kupila kod njih, ona mi je rekla koliko je mogla, pošto imala sa sobom čovjeka koji je prevodio, jer baš slabo engleski pričaju, baš skoro ništa. Ne želi da se obaveže, a možda neće moći da plaća ili joj se ne sviđa, pa da kao otkaže, da prekrši ugovor, taj neki dogovor. I tu me stvarno, videla sam o kakvim ljudima se radi i stvarno ne mogu ništa da kažem, ajde, kad odu, ako odu, pa ćemo i pričati šta su ostavili iza sebe ili šta je i kako je, ali stvarno sad ne mogu da kažem i odmah po ljudima vidite kako je i šta je. Znači vi njima ne možete, ako potpišete ugovor na 6 meseci, ne možete vi njima da date otkaz, niti oni vama ne bi trebali mislim on može da ode kad hoće. A u nekim slučajima je najbolje da ode, opet. Sad vam pričam, nabacavam što nećete razumeti, ali ćete razumeti kroz moju dalju priču. Znači potpišete ugovor i on je tu. Kad istekne to određeno vreme, godinu dana, 6 meseci, 3 meseca, nebitno na koliko se napravili taj ugovor, znači mi štampamo ugovor sa oficijalne državne stranice i popunjamo sve što oni traže od podataka. Popunjamo i s naše strane i sa strane stanara, tako da što se toga tiče ok smo, znači i znači baš oficijalni ugovor pravimo. Kad istekne taj period vremena, vi možete po zakonu znači kažu u zakonu, ili obnavljate ponovo ugovor, pravite na određeno vreme, ako taj ugovor istekne, nastavlja se mesec za mesec. Šta to znači? To znači da oni mesečno plaćaju da su oni tu, mesečno isto plaćaju kiriju kao i do sada, ako ste se dogovorili mesečno ili dvonedeljno ili odmah da isplati sve, zavisi opet od ugovora, znači sve može, sve se to navede u ugovoru i onda se nastavlja kirija mesec za mesec. Ali to nije sad, sad je recimo, evo, danas je 1. jun i ona kaže ja se selim danas. Pošto je do 1. je, 1. se uselila nekog meseca od 1. znači do 1. je. Ne, oni su po zakonu obavezni da daju otkazni rok, pa ja mislim 2 meseca unapred. 2 meseca ili mesec dana. Neka bude i mesec. Zato što im ja kažem, sad evo već nisam sigurna, ali ja svakom ko dođe kažem nije problem ništa, ali mesec dana mi ranije javi da to može da se sredi, što treba da se obiđe dole i da krenemo da, ako nema puno ulaganja, ako nisu osili haos, da mi već krenemo da, eto, imamo možda 15 dana lufta, kada oni izađu, dok dođu drugi, da, eto, izrentamo, da ni mi ne gubimo, ali mi zavisimo od stanara. Naravno, tako smo kuću gledali da kupimo da bi mogli da imamo stanare. Tako da to je to što se tiče kad istekne taj osnovni ugovor, nastavlja se mesec za mesec ili se obnovi i pravi se opet novi na neki određeni period. Nama je sa njima isteku 6 meseci i rekli smo, ona je žena napisala poruku, meni se ovde mnogo sviđa, mi želimo da ostanemo, vi ste jako divni, prijatni ljudi, izlazite nam u susret, ne je bitno sve, bla bla bla. Jel to može? Ja kažem može, nastavlja se mesec za mesec, nastavljamo sve isto kao što je bilo do sad, samo molim te kad planiraš da se seliš, da mi javiš mesec dana ranije, da se ja organizujem, da vidim šta ću, kako ću i to je to. Znači sve ove situacije koje sam do sad dotakla, a nisam verovatno ni pola tih situacija dotakla, ću vam pričati, ali ja to ne mogu sve da stavim u jedan video, kao što sam rekla, to će biti 2 ili 3 videa sigurno. Znači ovo je neki uvodni i sa onim nekim osnovnim uputima, da tako kažem, sa osnovnim pravilima, zvaničnim i nezvaničnim, po zakonu i nezakonu, ali se poštuje i gledaju kroz prste, jer država to zna šta se dešava sve. Medena, znači popela se na garažu, juri, evo sad ću da vam pokažem. Moram da vam pokažem. Šta radiš tu? Šta radiš? Medena, cici, vraćaj se u kuću. Bezobraznica. Pa ne mogu da se skoncentrišem, vidite da ne mogu. Sve mi pogled luta tamo, jer svašta radi. Svake godine one lepe ptice, kako se zove, onaj Robin se ovde zove, mužijak je skroz crvena, ženka je nešto ima zlatno ovde napred.
svake godine dođu i naprave gnezdo ovdje u ovoj našoj lozi i ona ode i pobije ih sve. I tako isto i na drveću kad prave gnezdo, stvarno nije pusti da se izlegnu i onda ih baš i bezobrazno, stvarno mi žao nekad. Tako se penje, onda zagrađujemo, stavljamo žice svuda. Nebitno, skrenula sam s teme. Zato se mi lutaju oči svo vreme, kao da malo dete imam pa moram da pratim šta radi i kako ide. Znači, rekla sam, ovo to ne može sve da stane u jedan video, da dočaram onako kako bi ja htjela da dočaram. Ja mogu vama sve to da ispričam u 15 minuta, naše iskustvo sa svim stanarima, podstanarima koje smo imali do sada, ali ne dobijete ni vi neku sliku, niti sam ja dočarala ono što se u stvari stvarno dešavalo, od lepih do manje lepih stvari. I svejedno uz te videe sam mislila da moram da nađem u arhivi, negde sam te slike stavila u arhivu, da nađem i da vam pokažem šta smo nalazili, kako smo nalazili. Nebitno, znači ovaj video, ovo je neki uvodni video kako šta se iznajmljuje u Kanadi, šta država daje, šta ne daje, na čijoj je strani država, mislim koga više vrednuje. Uvodni video i bit će sigurno još 2 videa da čisto ako hoćete da vam pričam i o tome šta smo prošli sa stanarima, znači ovi su nam sad trenutno 3. od kad smo ovde. Šta smo prošli, taman i ja malo samo da prođem datume kad je ko ušao u kuću, kad je izašao i kako je izašao, eto čisto to baš da imam, volim da znam bar to okvirno koliko su bili tu i šta se desilo. Vi mi u komentarima pišite ako je nešto drugačije, ako nešto nisam ispravno rekla, znači ono sve što ja znam narodski i zvanično ja sam vam rekla. Pišite mi u komentarima ako nešto nije istina, naravno otvorena sam za sve, dosta stvari ja ne znam, pa mi dosta vas objasni u komentarima i ja onda to istražim i to je stvarno tako. Pa nisam ni ja popila svu pamet sveta i ja isto nešto pogrešno znam, pa naučim kroz vas i vaše komentare, istražim i stvarno vidim pa stvarno nisam bila u pravu. Ili mi je neko pogrešno rekao. Masu stvari, sad bi navela primjer, ali neću da čuvam za neki drugi video. Jer mi dosta ljudi s kojima se znam i privatno i iz naše zajednice i sa folklora gledaju moje videe i onda kažu šta lupa, što nije tako. Ajde, to ću u nekom drugom videu da kažem eto šta sam saznala, a nisam znala, ajde to ću da obuhvatim u nekom videu, eto čisto onako razvibriga. Glavno mi sad pišite komentare, pišite mi šta vas zanima, znači u planu mi je da vam snimim još naše iskustva sa stanarima. A vi pišite da li hoćete ili nećete, taman ću eto vidjeti, ja ću početi da snimam sljedeći video. Idi bre. Počet ću da snimam sljedeći video, ali ću i po komentarima vidjeti gdje to vodi, pa možda onaj 3. već i malo izmenim i tako nebitno, ili dodamo još jedan. Šta god vas zanima, znači mašti na volju, pišite, pitajte. Ja što mogu i što smem da izgovorim zvanično i da napišem, ja ću to uraditi. Ako nešto ne smem da kažem, ja ću da kažem ne mogu da kažem, ali da lažem neću svakako. Znači pričam sve što znam, što je moja istina i što sam eto prošla, saznala, što sam prošla kao stanar i kao stanodavac. Još jedan put da vas podsjetim da eto 25 nam fali još subscribera do 5000, da proverim. 24, evo. Svaka vam čast, najbolji ste, divni ste. Kažem, imam više pregleda nego što imam subscribera, bilo bi lepo da se to promeni, da stisnete to subscribe, stvarno vas ne košta ništa, niti vam je sad nešto teži telefon ako se subscribe-ujete na 100 više kanala, meni znači, i niti meni teži telefon i da jeste, ja bi vas nosila vrlo lako sa mnom jer ste stvarno divni ljudi. Pišite komentare, zapratite, eto, molila bih vas za Facebook ako možete, ko ima, ako još uvek ljudi imaju Facebook, mi to kažemo, to je staračka socijalna mreža, moje deca ni nemaju Facebook, to im je ono kao bez veze, imaju Instagram i ne znam šta još, to je Facebook je prevaziđen, ali meni je okej i najbolje baratam njim. Ako možete da zove se isto kanal Život u Kanadi i ženskog ugla, da odete, ima neki videi, ima neke slike i tako malo ti neki reels i ne znam, ali mislim da ćemo i više tamo izbacivati neke stvari, kraće video snimke ili nešto što ne možemo na YouTube-u, a možemo tamo, nebitno. Da probamo da imamo kako će da ide, a vaše ako želite da mi pomognete, ko naravno ima Facebook, ko može. Još jedan put da vas podsjetim ako hoćete, znači Radmila sa šunkom u Nemačku, a ide nju da podržimo onako jako. Više nego mene. Mene je ono da održimo, a nju baš da podržimo, da joj damo vetar u leđa, da se opusti i da joj pišemo komentare šta nas zanima da nam snima iz Nemačke, da je tu poređamo Kanadu, Nemačku, Balkan. Dobro, ajde, vama je Nemačka i bliža, meni je dalja, nikad nisam bila u Nemačkoj, pa me i zanima da vidim i šta ima i kako ima. To je to, drugari, da ne dužim, znači sa odjavom.
Sve sam vam rekla, like, share, subscribe, obavezno komentarišite mi na ovaj video šta vas zanima, dok još mogu, dok smo u ovoj temi, da korigujem, da ubacim, da ispričam o tome, pa da se gledamo i dalje. Ćao!